Alo, magarac. Šta je? Ocu se ne kaže šta je, nego moli, mora da postoji neko poštovanje, razumeš? Molim. Biologija naučena? Možda. Opa. Ali ne u ovom životu. I ti si sad neki šaljivđi, a? Možda se reći. Možda si malo kajš upotrebiti, a? Ne mogu više, tata, upućiću, ne mogu više da učim, muka mi je, više stvarno ne mogu, ajde biologiju možda nekako i naučim za dva. Ali geografiju nema šanse. A pored biologije, šta se dešava sa tvojim omiljenim predmetom geografijom? Čekaj, da te pitam nešto, da li sam ja kriv što ti imaš sve jedinice, jel sam ja kriv? Znači mora sve da se popravi, razumeš, ne možda mi padneš godinu. Ko je glavni grad Hrvatske? Zagreb. Molim? Tako je, Zagreb. Sram te bilo. Zašto? Glavni grad Hrvatske je... Koji tata? Čuti bre, nemoj ti tatu da ispituješ. Dobro. Znao sam i ja bre da je Zagreb bre, nemoj ti mene da ispituješ. Sljedeći put kad uđem u tvoju sobu, želim da znaš apsolutno sve glavne gradove, jel ti jasno? A, biologiju ne moram? To se već podrazumeva da znaš. A tata, brate, dosta je više. Dosta je kad ja kažem.